Pre svega da krenemo iz kompleksa iza bazena, to je, su teniski tereni. Vi znate, dok nisu bili kod nas u organizaciji, da u kakvom su stanju bili, pogledajte ih sad. Sad završavamo tribine, postavljaju se sedišta i početkom septembra će biti organizovan ATP turnir. To je posle Đokovićevog turnira, drugi turnir po veličini takav turnir u Srbiji. I mogu slobodno kažem da smo potpuno sredili terene za takav jedan veliki događaj, puno objekata, otvoreni bazen, svi sad nestrpljenje čekamo, to je posebna tema. Ono što je aktuelno, da od sutra počinje novi stadion sa veštačkom travom, mi smo raspisali javne nabavke, počinje da rade ljudi koji će održavati taj teren, raspored klubova je napravljen, sa svim klubovima već 2 nedelje su održani sastanci, mislim da su svi dobili puno termina. I ono što je najbitnije, da će taj novi teren raditi od 8 ujutro do 22 sata uveče. I ono što mi vidimo kakve je otprilike interesovanje, da će biti non stopo, što je bio i cilj. Koliko klubova otprilike očekujete da bude aktivno na terenu? Pa svi klubovi su tu, od Radničkog, Jedinstva, ovih muški i ženski futbalski klub, ovi manji klubovi sa decom, znači svi klubovi, oni će, veliki futbal će igrati na jednom terenu, ovi manji će deliti na dva dela futbalski teren, tako da ono što je za nas dobro, su svi sami dogovorili, mi smo otprilike napravili dobru klimu, dobru atmosferu za taj sastanak i da već od sutra svi kreću planirano. Kada bude kiše, neće moći da se igra na ovim sa prirodnim travama i na prirodnoj travi, tako da će ovaj teren biti odlična zamena za celu sezonu.